ko pogleda ovaj video od početka do kraja bez prekidanja, vodim ga na more iduće godine negde sa mnom. Dragi prijatelji, veliki pozdrav, dobrodošli u ovaj specijalan video, kao i obično kod mene na YouTube kanalu. Pozdrav iz Rodosa, ispred ovog predivnog suncobrana. Rano jutro je na plaži, ja sam poranila da vam snimim ovaj video i da vam odgovorim na vaše pitanja i na vaše komentare. I pre nego što krenem da pričam o tome, hoću da vam kažem da prvi put sam ovde ovog jutra, to je 10. dan ili 9. dan danas kako sam na Rodosu. Danas je prvi put topla voda. Uvek je voda hladna bila do sada. Ja sam se zaprepastila da je voda topla ovog jutra, kao na Mediteranskom moru. Znači, ovo je Jonsko more i uvek je hladno, pogotovo ovde na Rodosu duvaju struje razne. No, da krenemo sa pričom. Znači, videli ste gde se nalazim, okolinu, kažem, rano jutro vidite da i nema nikog. Stavila sam šešir zbog toga što sunce mi bije pravo u oči, ali nadam se da ćete vi bolje da vidite tu moju demonstraciju. Što hoću da vam pokažem sada. Znači, toliko vas je komentarisalo da Luna obri brkove. I čak jedna žena je toliko bila ljubazna i polite, da kulturna, da je rekla: Luna, razumem te da si na odmoru i da ti nije briga, da se relaksiraš, ali molim te, uzmi, skini nausnice. I mnogo komentara bilo na tu temu. Ja sam odlučila da vam, da obrijemo brkove uživo, jel? Znači, prvo, ono što ja radim, kada, jel, treba da obrijem svoje brkove, uzmem, ovo je Clarins Smooth za skidanje šminke. Znači, pre nego što hoćemo da obrijemo brkove ili bilo šta, to je, znači, brijanje brkova kod žena, ne kod muškarca, samo kod žena je ovo. Znači, moramo ovaj mus da uzmemo, stavimo na ovaj sunđerčić, tufer. I, vidite, malo iscedimo. I uzmemo da obrišemo prvo. Da vidimo kako to radi. Ovde ćemo da se skoncentrušemo samo na nausnice, mada ja te brkove imam i na drugim arcima. Evo. Znači, skinula sam, ako ima neka prljavština, ali potpuno je čisto, nema ništa. To je broj 1. Kada to uradim, onda uzmem ovu Elemis, apsolutno najbolju kremu, da kažem. To je prokolagen balm. Prokolagen balm i Elemis možete proveriti na internetu. Imaćete sve linkove šta koristim u ovom videu. E, svaki link za bilo šta ispod videa, ne u komentarima, nego ispod videa u description box. Za sve ovo što koristim imat ćete, znači, unutra. I sada, kada se otvori ovaj balm, Elemis, dobije se ovako i prelepo miriše. Prelepo. I onda se uzme malo tog balma i onda se ovako, vidite, ali na tijelo lice. Međutim, kažem vam, ja, lice mi je skroz čisto, ali skoncentrisat ću se na ovaj deo. I pazite, za ovo je potrebna jedna ovakva ubrus, jedan mali, koji dobija se uz ovu kremu, uz ovaj Elemis balm, znači ovo je njihovo. I onda se ovako obriše. Znači, opet ništa nije obrisalo moje brkove. Oni su tu i dalje. Ali ovaj Elemis i ova krpica je nešto što najbolje skida šminku, to da znate, i ja to često koristim. Fantastično je. E onda, kada i to nije pomoglo, onda se uzme ovaj Clarins, to je francuska firma, verovatno znate, Clarins Pure Scrub. Onda se uzme taj scrub, malo, da vidite kako on izgleda. I onda se opet ustavi, pa možda će taj scrub da skine to. I to se malo duže radi, jel? Duže. I onda se uzme lepo, to se opere, ali se opere lepo vodom.
Može, mislim, ja koristim ovu obavezno. Krpu sve. Znači, ništa nam do sada to nije pomoglo. Ja imam u hotelu, izvadila sam da ponesem, ali nisam ponela, zaboravila sam, onaj wax stripe koje stavite i ovako skinete. I, znači, to sam probala. Kupila sam takođe C vitamin kremu, koji mi je napravila žena ovde u laboratoriji na Rodosu, u apoteci, jer sam se žalila da imam problem taj sa tim mojim brkovima, jel? Pa mi je ona savjetovala da možda C kremu, koju ja koristim non stop, ali ja sam znala da mi treba ta krema C iz apoteke, koja se u Londonu dobija samo na recept. Može u apoteci da se napravi, dobije se na recept, ne može drugačije da se kupi, može ove sa slabim C vitaminom. I ona je meni napravila i ja sam, eto, pogledajte, to kupila, tako da imam tu C vitamin kremu. Takođe, imam ovu, sam kupila u apoteci ovde, verovali li ne, to je čist retinol. Retinol za lice je nešto što apsolutno ne postoji ništa bolje. Vitamin E, evo ovde sam ga kupila, međutim, trenutno ga ne koristim, koristi se samo noću, ne koristim ga zbog toga što koristim vitamin C. Znači, ne može da se kombinuje. Vitamin C i noću samo mala količina ili ovaj vitamin E, retinol, samo noću, nikako preko dana. Onda sam otišla u drugu prodavnicu pa sam kupila Clinic. Ovo je Clinical protiv dark spot, protiv korektor, koji se koristi, to je serum, pazite, košta 120 eura i samo mala količina se stavi na mesto gde se imaju brkovi, ili, naravno, da ste došli do sada do zaključka da to meni nisu nikakvi brkovi, nego da mi je takva koža koja izaziva fleke. Ali prosto, juče sam sa doktorkom pričala u jednoj takođe apoteci i ona je, žena mene skroz pregledala i kaže, to je takva koža, jednostavno možeš da malo zaštitiš, ali ne možeš da izlečiš ovo što je sada. Međutim, evo, kupila sam taj 120 eura Clinical korektor za spot. Ovde nema šta ne piše jer to je serum, stavlja se malo ujutru pre kreme i malo uveče pre kreme. To. Onda, kupila sam ovo protiv pigmentation, znači protiv pigmenta, i ja sam 1000 stvari donala tu iz Londona, vidite kako izgleda, i Pigmentation, ima ovaj US PF 30 faktor i to je anti-pollution, anti-UAV reinforcement za popravu kože, znači ne postoji ništa bolje od takvih stvari. To je krema koja se maže u toku dana sa vitaminima da štiti kožu. Takođe sam kupila, imam ovu, evo vidite, možete naći to na internetu. I to je gel krem. Gel krema koja, vidite kako redimo izgleda, ne da lepo hidrira kožu. Fantastičan gel za gel krema za hidriranje kože. I stvarno, kada namažem, je fantastično. Onda sam kupila ovu za ruke i imam za lice. To je CeraVe krema, mnogo popularna i stvarno mnogo jasina i odlična krema ima u apotekama, verovatno i u drugim radnjama, DM ili tako dalje. Takođe sam kupila, jako skupo mogu da vam kažem, La Roche takođe. Oni imaju dobre te preparate za pigmentaciju i ovo je 50 plus
Znači da se stavlja na lice sa bojom. Evo sada ću da vam pokažem kako to, da vam demonstriram kako izgleda. Evo vidite, ovo. I sada, kada se to otvori, onda se uzme ovako malo i može da se stavi. Zašto se meni to ne sviđa? Meni to ne sviđa zato što to samo prekrije. Razumete? I to kratko vreme pa nestane. Ali koliko god, eto to. I prekrije i štiti. Znači, faktor 50. E sada, da bi, neko će da kaže zašto Luna nisi kupila kremu da zaštitite lice protiv sunca. Naravno da jesam. Nema Luna šta nije kupila. Evo je krema. Specijalno za lice, za sunčanje, faktor 30, imam i faktor 50, međutim koristila sam par dana faktor 50, lice bi ostalo belo, a sve sam ostalo bila crna. Tako da imam, znači, sve moguće te kreme za što je potrebno, za negu lica. I nešto najvažnije što sam kupila, oduševila sam se, verujte mi, kupila sam ovo, nisam znala da je tako dobro. Pretpostavila sam da je dobro, jer košta oko 140 eura, ali ja sam kupila zbog ove torbice, oduševljena sam, pogledajte. Zove se Queen Bee, evo pogledajte, Queen Bee, znači kraljica pčela. Apivita je najbolja kozmetička kuća u Grčkoj, evo, to je to. I Queen Bee, ovo je noćna krema i stvarno je fantastično, proverite na internetu. Ima sa popustom da se kupi. I holistik, pogledajte, leči godine i pravi odbranu lica za noć. Takođe, unutra, uz to sam dobila ovu, unutra je bila, znači Queen Bee takođe, ta, i ova Apivita, zapamtite, grčka kozmetika Apivita, za oko očiju, znači fantastična stvarno. Međutim, ova torbica me oduševila sa pčelama i ja sam odlučila da kupim to i malo sam pročitala, ali tek sam kasnije shvatila koliko u stvari ovo dobra kozmetika. Tako da sam ja, dragi moji prijatelji, sve živo kupila vezano za ovo. Tako da, Luna da vam kaže, ja mnogo vodim računa o sebi i ja uopšte ne štedim i ne žalim novac za sebe. Bilo da su to laseri, bilo da su to pilinzi, bilo da je to bilo koja masaža ili bilo šta. Znači, ovo mi je, takva mi je koža, bela jako, reaguje mnogo na sunce i čak mislim i da sa tim zaštitnim faktorom 50, da bi ja to dobila i lice bi mi ostalo belo. E sada, da li meni to smeta? Pa i smeta mi, naravno, da ne bih volila da imam. Ali izgleda da više smeta vama. Tako da, eto, to sam htjela da vam kažem, da znate. I zato snimam specijalno ovaj video, da oni svi koji me poznaju, oni koji me ne poznaju, da znaju da Luna stvarno vodi računa o sebi, o svojoj koži, o licu, o telu, o zdravlju, o životu, o svemu vodim računa mnogo, mnogo, mnogo. A naravno, nikada sebi ne bi dozvolila da imam brkove, ali nikada nisam ni imala brkove, to je suština. I samo da vam još nešto kažem, ti koji kažu Luna obriši brkove, treba da znaju da dlake od sunca pobele, tako da uopšte nema šanse da se dlake vide kada je na suncu. One bi pobelele i nestale, tako da to nikada ne bi bili brkovi. Eto. Znači, kod mene kozmetika, pogledajte, Safora prepuna i nisam ja sve donela. Znači, imam svašta. Tako da vodite računa kada nekom ostavite komentar i donesite odluku i mislite da ste u pravu pre nego što, eto, informišete se, pitate i tako. Ja nikada u životu nikada ne donosim odluku o nekome i da tako još pišem komentare, mislim, meni ne smeta, razumete, šta mene briga, šta me, mislim, tamo neko piše, evo, što mi nije bitan uopšte. Ali, ružno je, znate, i šta ko sve može da piše, da svako može, bez obzira kako se zove na YouTube-u, da može da bude pronađen i tužen. Mislim, ne od mene, ja možda nekad budem tužila nekog, jel?
za neku tešku uvredu, jel? Ali to YouTube može sam, on sam skloni komentare koji misli da nisu... Sve to regulisano, verujte mi, tako da... jer YouTube nije zabava. YouTube je možda za mene zabava, iskreno da vam kažem, za mene možda je zabava, ali inače smatraju YouTube je posao u stvari, biznis. Zato hoće da zaštite sve ljude u biznisu. Toliko od mene sa Rodosa, veliki pozdrav i sve najbolje i ako imate svoje brkove, nikako nemojte da ih brišete, nego ih čuvajte.